ali ne, ova baš ima ozbiljnog prvaka. Ovaj prvak iz Srbije i prvak iz sve, ova sve najbolje. Pa ti si na us sreo na... To bi drugarica sad najbolje. Divna! Izvini, a Grgeć? Aha, pa znam, ali ja sam mislila da ću ovdje do... Do toaleta, okej. Ovaj ne, ne, nije problem, samo moram da znam. Dobro? Nije to se kiče. To spilio davno već, kad se radi ovaj. Otvori mi, ajde. Ne, sad, samo cepaj. Ja ću da cepaj drvo ovaj. Ja se izvinjavam, imam kapilar koji je vrlo slab u desnoj nozdri. Ereotik. I ovaj... Ucepaj neću. Bože zlope, Na tipku! Odličan pogovor, hvala!